kafe. Svi koji se krivali su za mene govna. I kraj priče, jebo te Mića. Jebo tebi Mića. Pa ne, jebo tebe, rekao ti Mića da sakri. Jesam ti rekao. Daj, ja rekao da vratiš ovde. Šta sakrivate koju pičku materno svi? Svi sve sakrivate. Svi. Nije niko. Posle ispadeš lopov ti. Dobro, nek sam lopov, okej, brate. Sakriš si kod pove, sakriš si čajnu, sad i teraš ti. Šta sam probao toga? No ne, pa šta sam pojel neki? Pa što ti sakrivaš, ko si ti? On mi rekao gde si, boli me. Ko on ti koga pušavaš? Ti lud, ti si kontradiktoran. Ti si stojio tu, druži. Ti si kontradiktoran. Jesam ti rekao da sam... Rekao ti mi iće da sakriš Coca-Cola koji ne pije Coca-Cola. Da ti smo majmun. Jeto majmun sam. Pa jec. I sad ja tebe napad da možeš smeje bolega kurac. Ti si kod, isto koji oni. Sada još ko je sakrio, isto s kim smo dobri, ti znaš ko je sakrio. Duži, ja sam... Mene ne poštujete. Mene ne poštujete. Nema veze, mene ne poštujete. Stavite tu, nek piju dok se ne useru. Voli me kurac. A druže, nije da voli kurac, nemaš pravo da sakrivaš zajedni. Druže, rekao sam, sinoć, nemoj... Pa ja rekao da vratim, što nisi vratio? Ti sad ne bio, nemoj... Što nisi vratio? Rekao sam ti, ono... A sakrije pića, sakrijem ja, sakriješ ti, sakrijem, ko je to priča? Nek se smije, eto. Druže, ja za tri meseca nisi sakriješ, rekao ti Mića, ko je onda tebi kao da ti sakriješ u kolu? Mislim, sam ja podelio prvi put sve čokladice. Ja sam, ako jutro štukao, ko sam sve nam sve probao, da Bog da poginu. Pa ne ti sve to, a ti što ne, onda je Nena ima pravo da sakrije kafu i da vam daje kad ona... Ja sam dao jutro sluni ovima tu Coca-Cola. Ovo je mi rekao, zavrni, da imamo... Dao si luni ovima, onda je treba da pije neko drugi. Svi su pa ne stavili na stol. Pa ne, da luni, od ono na stol. Ali ti i Nena odlučuju da kad će pit kafu i Coca-Cola. Ne, oni rekli, meni sve jedno, mene boli kurac. Ja ne odlučujem ništa. Ne, odlučuj si da sakriš Coca-Cola. Ne, čim ste rekli, donesi jedan dono, čim ste rašli. Ja nisam znao gde stoje, možda mi se pila noćas. Ovo se pila kao. Nije, 10 litara. Nije 10, bilo 2 flaše da ostavi. Ne bitno. Glupo je sakrivati i optuživati druge. Ne možda, mora da bi bio optuživo druge, to što ti radiš, možeš biti ispravan 100%. Da, da, neko traži, ti kaš nema, onda možda priča. Druže, on je mu rekao da ne da kao. Ne bitno. A ja na primer, ja na primer sam mislio... Rekao da nema, ali neka kaže neko ima, ja kažem i tako su ima. A ja sam, ja da, ali ja sam mislio da te koga koristi već dono. Ja ne znam da ima, pola njih ne znam da ima sa strane. 15 litra, pa bilo, viš da ne fali friš nema. Ali nisi u pravu, ne bitno. Dobro, ja smo zajedno, smo rekli sasne što sve, spijte koliko hoćete. Ali ja sad je na drugi pojedu i popio sam ja, popio, ja bi tebe razumio. Ali ne bitno. Nisam je okusio. Ali nisi ti taj koji će da odluči kad će se jesti žaljne i kad će se pit Coca-Cola. Kako nisi kad si stavio sa strane? Svi su jeli, bili kad su jeli. On bi rekao spolio, spolio. Ajde da pitamo ko je pojačio, koliko je njih jelo čaj. Ono dobro. Ajde pa pitamo, jelo pet ljudi. Mene boli kure, druže, ja sve podelim, pokradem, vi sakrivate svi za kreveta i za kuraca palac. Aj, kuda što ima kod mene u krevetu? Šta imam i za kreveta, detetu za lekove, da, nemoj me jebati, Miki, molim. Jesam ja sakrio čajne, ili ti? Jesam ja rekao da sam sakrio, mogao sam ih ostaviti da jedem sam, ali ne bi bilo na kvarno. Odakle prava ljudima da oni odluču kad će spit kafa, kad će sjesti čajne, kad će spit Coca-Cola? Ako je to zajedničko, to nije lična imovina moja, tvoje Filipova, mene je to plan. Nek pojedu dve rude od jednog.